Dobrodošli na balkanske reprezentacije. Ja sam Harun, a vi ste na serveru Balkan Elite. Zajebamo se prema malom. Ovo je epizoda 1. I tako dalje idemo po redu. Ovo ono. I tako. Malo, upalio sam jednu bovu seksi. Šta znate već. Mercedes ultimate Cristo Galei in usual klasično. Evo, pozdrav za ovog papana. Pozdrav se, ja ću tvoj dušu ninja.